je sada kada imamo prozor i kada imamo događaje na pritiskanje dugmeta G i escape, htjeli bismo da očistimo pozadinu prozora tako da ne bude ovako crn. OpenGL kada crta u pozadini ima neki buffer dvodimenzionalni niz u kome čuva sve potrebne vrednosti kojima izračunava konačnu boju piksela na ekranu. Mi OpenGL-u možemo da kažemo da pre nego što krene sa bilo kakvim crtanjem, taj buffer očisti na neku boju koju mi prosledimo. I da bismo prosledili tu boju, pozivamo funkciju GL clear color. Ona ima 4 parametra, nijansu crvene, zelene, prave i alfa. I ovde možemo zadati neku nijansu boje za čišćenje koju želimo. Ove vrednosti se zadaju opsegom od 0 do 1, a ovom poslednjem argumentu koji je alfa vrednost ćemo pričati nešto kasnije. Sada smo postavili tu boju na čišćenje bufera u koji OpenGL crta i ako bismo pokrenuli, vidjet ćemo da i dalje imamo crnu pozadinu. Setimo se, OpenGL je state mašina. Znači da postoje funkcije koje postavljaju vrednosti i funkcije koje koriste te vrednosti da nešto uradi. Sa GL Clear Color mi smo samo postavili boju u kojem će OpenGL čistiti buffer u koji crta. Međutim, nismo mu rekli i da taj buffer očisti. Ovo radimo sa GL Clear i kao argument ove funkcije prosledimo šta želimo da očisti. Želimo da očisti color buffer bit u bufferu za pisanje. Sada, ako pokrenemo ovaj program, vidimo da smo dobili drugačiju nijansu pozadine. Bez ove linije nema crtanja, zato što smo ovim samo postavili boju za pozadinu, ali nismo rekli OpenGL-u da treba i da očisti. S druge strane, bez ove funkcije podrazumevana boja za čišćenje color buffer bita je crna, pa će uvek biti očišćen na crno. Sada ćemo da iskombinujemo ovo čišćenje buffera sa događajima. Recimo, želimo da napravimo da kada se stisne R, buffer bude očišćen na crvenu, G na zelenu, a B na plavu. I ponovit ćemo isti postupak za registrovanje pritiskanja dugmeta kao u prethodnom slučaju sa escape-om i sa G. Ukoliko je dugme koje je pritisnuto R, postavi boju za čišćenje buffera na crveno. Ukoliko je G, postavi na zelenu, a ukoliko je B, postavi na plavu. Sada ako pokrenemo ovako napisan program, vidimo da se, čak i ako ja stiskam R, G i B, ništa se ne menja. To je zato što registrovanjem ovog callbacka mi smo rekli kad god neko pritisne neko dugme, ti pokreni ovu funkciju i onda uradi sve ovo što je u njoj napisano. I zaista kad neko bude stisnuo R, G ili B, ova funkcija će se zaista pokrenuti i izvršiti sve što se ovde nalazi. Vidimo po ovom ispisu G slova u 48. liniji. Međutim, ta funkcija se uvijek izvrši nakon pull events funkcije. Pošto se izvrši odmah nakon pull events funkcije, naredna linija, 36. linija, će uvek tu boju postaviti na ovu nijansu 0.3, 0.4 i 0.5. I kada se pozove funkcija za
čišćenje bafera u 37. liniji. Boja koja je trenutno postavljena za čišćenje je baš ova koju smo postavili u 36. liniji. Ako ovo sada obrišemo tako da boja ostane ona koju smo pritisnuli i postavili u pritiskom na neko dugme, sada kada stisnem R bit će očišćeno na crvenu, G na zelenu, A, B na plavu.